danima kada je u Beogradu još jedan policajac izvršio samoubistvo, a istraga unutrašnje kontrole Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije pokazala da je pokojna inspektorka niške policije Anica Mitić trpela pritiske nadređenih, o svim problemima policajaca razgovaramo sa Momčilom Vidojevićem, predsjednikom Nezavisnog policijskog sindikata Srbije. Gospodine Vidojeviću, dobrodošli. Čini se da serija samoubistava policajaca ne prestaje. Ovo je u Zemunu što se desilo pre desetak dana, peto u poslednja četiri meseca. Šta se to dešava i zašto se vaše kolege odlučuju da dignu ruku na sebe? Pa to je dokaz da smo i mi koji smo u toj uniformi od krvi i od mesa. Mi smo sasvim običajni da narod koji trpi sav ovaj pritisak takozvane krize ili takozvanih ekonomskih reformi u Republici Srbiji, s tim što, pored tog, sve što nose svi građani, kao i mi deo građana što nosimo sa taj teret, sa taj pritisak, zbog specifičnosti rada službe, zbog specifičnosti poslova koje obavljaju policijski službenici, to je još jedan dodatni teret. Dok se taj teret tovari, ono po onoj narodnoj tovarima se tovari, nismo svi stabilni da bi sve to izdržali, pogotovo što sav taj pritisak ne prati određena adekvatna pažnja poslodavca, u ovom slučaju Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno nemo jednu kvalitetnu psihološku preventivnu službu. Mi smo u proteklom periodu tražili od ministra unutrašnjih poslova, koji zaista samo formalno i politički maže pričom samo da se bavi problemom policije, nije tačno, a to ću u daljem delu ovaj razgovora ću vam izneti kao argumente. Tražili smo od ministra između ostalog da se formira jedna nezavisna psihološko-preventivna služba u Ministarstvu unutrašnjih poslova koja bi se bavila problemom policajaca. Ostanemo sami ovim ludim vremenima. Imamo dva smanjenja plate, imamo sada dnevnice, imamo uporno godinu dana ministar jednu izuzetno opasnu kampanju vodi u javnosti, a to je da prijetnjama i ucenama zaposlenima dovodi nas u jednu zaista nezavidnu situaciju. Znate, smanje nam je plata, bit će otpuštanja. E sad, javno preti, formirat ćemo izuzetno jaku službu sektora unutrašnje kontrole, koji će olako moći da hapse policajce, isteravaju policajce, pa se onda setimo šta je i premijer i ministar to ponavlja x puta, kome se ne sviđa, neka ide, neka radi kod privatnika, znate. Dalje. Otvorili ste nekoliko tema, samo da idemo redom. I samo da završimo da. I onda finiš svega toga da kaže i donosimo zakon o policiji koji će biti rigorozan, taj zakon koji najavi ako prođe ovakav kakav jeste, Bog neka nam pomogne. A sve ovo pričam, nije to samo pritisak na policajce, nije to ugrožavanje rada policije i elementarnih ljudskih radničkih prava policije, već ovakav način odnosa prema policajcu je ozbiljno kockanje sa bezbednošću građana, znate, jer je policajac poslednji stup bezbednosti građana. Ja sam došao do nekih informacija kada smo već govorili o psihološkom savjetovalištu, da to već postoji u okviru ministarstva. Kako ono funkcioniše i koliko se često vaše kolege odlučuju da se posavetuju sa stručnjacima koji tamo rade? Izuzetno loše. Znate zašto? Zato što je ta psihološko-preventivna služba je, i to prijem psihologa, zaista ne znam kako kom kriterijumu, ok, to stavimo u stranu, ali najgora stvar je što svaki izveštaj psihologa na terenu ide direktno pred načelnika, znate. Mi imamo povezan taj sistem načelnika, komandira te rukovodne strukture na nivou policijske uprave, pa se onda to proteže i na nivou Ministarstva unutrašnjih poslova i to je ona najgora stvar, znate. Kao što pričamo u Lebanu, imali smo slučaj u Lebanu gde je vršila dužnosti načelnika, po izjavama mnogih policajaca izvršio pritisak na kolegu koji je posle njegovog razgovora psihički pukao. Šta se dešava? Taj načelnik šalje navodno neku komisiju za ispitivanje i onda uzima drugog pomoćnika i kaže daj ti izjavu da si ti sa njim obavio razgovor, tu se priča zatvara. Oni kažu da se zatvara, kod nas se zatvoriti neće zaista, uhvatili smo toga kao pijan plota, teraćemo. Svi su ovakvi izveštaj, ovo je strašno, ovo je izveštaj sektora unutrašnje kontrole koji smo mi tražili po zakonu o dostupnosti informacijama od javnog značaja, ovde je strašno, prekrečeno, upućeno na ovo, upućeno, utvrđeno je da je bio pritisak. Govorimo sada o slučaju inspektorke Mitić iz Niša. Da, Mitić. Znači, imamo slučaj da je policajcu, policijskom službeniku, zaista mnogo potrebna ta psiholog da razgovara sa njim. Ali kad on zna da taj psiholog, taj izveštaj podnosi onome zbog koga on i traži psihologa,
onda on zaista nema šta da traži sa time. Ide onda kao, idem uz banderu, bar bandera nikome neće reći, pa ću pričam banderi, ja znaš, ja imam ti problema. Imali smo zadnji slučaj samoubistva policajca policijske brigade. E tu ćemo tek da otvorimo priču. Direktno je vršila s dužnosti komandira te jedinice, govorio javno propagirajući neku čak i da li je verska sekta šta već, da mi ništa ne treba da tražimo u ovozemaljskom životu, da sve treba da ostavimo ovde, nama ovde ništa ne treba i što pre treba da idemo na taj svet, znate. Uh-huh. Još imamo takvog rukovodica organizacije jedinice i šta se dešava? Umesto neko to da čisti, odmah da se razumemo, niko ne može mrtvog da vrati zemlje. Mi ne tražimo, ne daj Bože, još gore, da i taj drugi bude mrtav pored tog. Već tražimo da taj zbog koga je Anica digla ruku na sebe, zbog koga kolega iz brigade ili ovde već ko, vi imate ovde u policijskoj upravi ove godine već dva samoubistva, da neko odgovara, da oni budu udaljeni više od tih ljudi, da nemaju kontakt sa ljudima. Šta je sa ovima što je utvrđeno? Oni i dalje likuju. Oni će i dalje da budu na visoke funkcije. Zašto se ne primeni sistem kao prema policajcima? Pokretanje prema policajcima. Pokretanje disciplinskog postupka sa merom udaljenja do okončanja disciplinskog postupka. Jeli, ajde da pričamo o nekoj moralnoj odgovornosti. Zašto Grekulović nije podneo ostavku posle svega ovoga? Jer je on izneo neistinu u javnost. To smo mi argumentovano dokazali da je izneo neistinu. Kako policajci da reaguju u takvim situacijama kad trpe pritiske, evo izveštaj pokazuju, vi govorite o tome, kako vaše kolege da reaguju? Kome da se obrate? Dok ne budemo dovoljno jaki, policajci neka bar sednu sa nekim od predstavnika nezavisnog policijskog sindikata Srbije, neka dođu kod nas da pričamo 2-3 sata, da vidimo šta može da se pomogne, da pokušamo da ih odvratimo. Ja neću reći nikada imena, mogu da me obese, ali sigurno sam zadnje 2-3 godine, bar 4-5 kolega odvratio od suicida koji su nosili u glavu, da imamo jedno koji je recimo u jednom deo organizacije jedinice, odnosno u jednom odredu žandarmerije, koji je rekao jednome kolegi da mi nije bilo momče, razmišljao sam, dignem ruku na sebe, znate. Ali uvek im kaže moj primjer, ja sam trpeo pritisak, borio se, borim se, 2007. godine taj prokleti Jočić sa njegovom ekipom, koja je i sad je ostala u Ministarstvu unutrašnjih poslova, to je direktor, tu su mnogi, jedino, eto, taj Kuribak nije otišao u penziju, svi su tu, kad je on vršio pritisak na mene, moju porodicu, isteravanje, sve sam to nekako preboleo, onda svima kažem, evo ja sam to sve preboleo, daj, nije rešenje dići ruku na sebe, već boriti se. Govorili ste malo pre o disciplinskim merama, ko bi trebalo da povuče te oštre rezove? Ministar. Ali ne može on povući oštre rezove kad on, kako je došao, sve dovodi politički podobne. Znači, umjesto da se izvrši depolitizacija službe, on povlači za sobom. Imamo zadnje vreme, zadnjih 15-20 dana, javno je, svi se hvale kako jaki kadrovi, dva državna sekretara su došla iz Skupštine, kadrovi SNS došli u MUP-u, znate. To je politizacija MUP-a, to nije dobro. Da se razumemo, ne ima protiv ništa ni SNS, ni DS, ni SPS, ne znam koga već tih stranaka ima, nema protiv nikoga. Svako njih je neki način velio. Ali priča mora da se izvrši profesionalizacija, mora depolitizacija MUP-a da se izvrši. Ajmo da shvatimo da ministar dođe kao politička ličnost i onda bude veza između vlade i Ministarstva unutrašnjih poslova. Ali da dođe i da sa sobom autobus iz stranke dovede lica koja zaista ne znam kakve veze ikada imaju sa policijom. To je strašno. Govorimo o pritiscima, pokazuju to i neki izveštaj koji su tu kod vas. Vi ste pričali o tome do sada. Nama građanima neko to neverovatno da u policiji postoji takav pritisak na ljude koji bi trebalo da štite građane. I postavlja se sad pitanje kako građani da veruju policajcima? Evo kako. Građani prvo moraju, da bi vi sve to shvatili, neko mora da ponese taj teret, pa makar i ovako kako ga mi nosimo, pod pritiskom, pretnjama, ucenama, jer Ministarstvo unutrašnjih poslova je i dalje veliki deo ljudi koji su u Ministarstvu unutrašnjih poslova iz vremena komunizma i povlače za sobom to što su u vremenu komunizma. Misle da je MUP zatvorena institucija. Ne, to je kraj. Nema tu više priče. Znamo mi zašto treba MUP da bude zatvorena institucija. Za istrage, za hapšenja, za akcije koje spremaju. Ali za oblast rada, radno-pravnih odnosa, za trošenje novca u Ministarstvu unutrašnjih poslova, za tendere, za to, ma to mora da se otvori. Tu nema kraj, koja je strogo poslužbena tajna. Mi ćemo svaki dokument koji dođe kod nas,
na koji stoji strogo povijest službena tajna. Nek nas streljaju tog trenutka, mi ćemo izneti. Ne može neko za tender da kaže strogo poverljivo. E pa nije poverljivo, jer ja kao građanin dajem pare da taj policajac bude lepo obučen, da bi ja stao kraj policajca i kažem bravo, ovo su moje pare koje su u njemu. Da on ima adekvatnu uniformu, da ima sredstva za rad, da ja ne čekam sat vremena dok me neko na pol stanu da dođe policajac, već da dođe što pre za 5-7 minuta, a ne dođe do mene, zato što su moj novac je otišao u luksuzne automobile koje voze načelnici, njihovi saradnici ili neko iz vrha MUP-a, a policajac mora da krpi sam gume, mora da molja kako će da mu popravlja auto i usput ostane na putu. Znači, to treba otvoriti. Ministarstvo unutrašnjih poslova treba što više otvoriti u tom delu prema građanima. Građani moraju da shvate zašto policajac treba da bude više plaćen od ostalih državnih službenika, nameštenika, ostalih zaposlenih. Pa samo neka vidi da li u Nemačkoj. Ja bih voleo da ima platu kao u Nemačkoj da ima policajac. U Nemačku policajac ima platu ranga poslanika. To nije slučajno, znate. Ako je policajac dobro plaće, zadovoljen svojim poslom, ako ima adekvatnu psihološko-preventivnu službu iza sebe, ako ima zakone koji ga štite, on će najlakše da štiti građane. I građani tu najviše su bezbedni, znate. U tom delu, tu treba da shvate građani, a ne da neko uporno priča da su svi ti državni službenici, svi zaposleni u javnom sektoru, debili koje treba otpustiti jer imaju platu, pa im smanjuju. Ne, treba svako dođe u vladu, svaka vlada koja dođe, treba da se bori da što više građana bude uposlenih, da što bolje rade firme, da i ti isti građani imaju što veću platu, a ovamo ne može neko da štedi na doktoru, od koga mi živo zavisi, da štedi na profesoru, nastavniku, od koga mi zavisi kako će dete sutra da mi vas pita i izvede na ulicu. I naravno, sve to, mimo svega toga, bezbednost građana. Policajac je pretposlednja karika u socijalnom lancu. Znate koja je posljednja karika? Zatvor. Jer policajac dovodi do te posljednje karike i doktora, direktora, poštene, nepoštene, i sebe dovede jednog trenutka. Jasno. To mora da se ceni. Nešto od ovoga što ste sad govorili, napisali ste u svom zahtevu koji ste još jula uputili Ministarstvu unutrašnjih poslova. Da li je neko odgovorio na taj vaš zahtev? Zahtev se odnosi, tu je bio spisak nekih problema koje ste vi naveli i recimo, tražili ste da se formira komisija koja će da ispita uzroke suicida u poslednjih 10 godina, tražili ste da se napravi plan i program o pružanju kvalitetne psihološke pomoći, da se vrate u džepove plate koje su dva puta izvučene, tražimo, kaže, evo, jedan od zahteva i da se plati topli obrok i regres, da se isplate 12 meseci zaposlenima što se duguje za dolazak i odlazak sa posla i tako dalje. I sve to što tražimo, za sve to imamo rešenje. Mi smo prošle godine kada su krenuli da nam režu budžet, kada su već doveli nam ruku do džepa, naravno posle su zavukli u džep jer su sindikati ostali, mi smo ispali crne, čak nas optužuju pojedini sindikati da kao ministar sve nas omrze zbog vas, znate, a samo što iznosimo istinu. A zašto nas omrze? Pa malo, znaš, hvalite ministra i pa ćutite ovo što smanjuju. Pa kako da ćutim? Čekaj, ja sam valjda tu... Mene su zaposleni birali da ja njih predstavljam. Njihovo nezadovoljstvo da iznesem direktno kod ministra. I da pokušamo da to rešimo. Mi smo pre nego što su nam zavukli ruku u džep, na 10-15 strana Ministarstvo unutrašnjih poslova i ministru dostavili kako da uštedi 12 do 15 milijardi na godišnjem nivou. I da nam ne diraju tih 10.000, a ne samo da nam ne smanjuju platu. To niko nije želeo da čuje. Zašto? Ja stvarno, meni nije jasno. Znate, ajmo da uštedimo, ajmo budemo, konačno dođe neki domaćin. Ne, dobili smo vozila, brdo vozila u funkciji, mora se sreže. Šta je sa tim vozilima? I dalje vozila se teraju. I Bog zna koji sve ne vozi, kud ih vozi. I još je došlo novi, donacija neka došla japanska, ono, sve je to u funkciji, sve se to tera, blinkeri svakog dana. Ali su dnevnice smanjene. E bravo, ali se uzima tamo gdje ne treba da se uzima, znate. Smanjuju nam dnevnice. Te dnevnice smo imali problem ponovo. Sa dva sindikata, znate. Večeras je objavljeno, mi smo sutra ujutro samo sa pravnim timom pojasnili ono što jeste, što je istina. Izbacili smo na sajt. Sve dnevnicu mi sastavno trši poslova. Dnevnicu kopnenoj zoni bezbednosti su sve na osnovu uredbe iz 2007. godine, koja je tada Koštunicina vlada doneta. Ta uredba je sada promenjena. Po toj uredbi više nema 5%, 7% od prosječnog ličnog dohodka, 8%, već ima fiksno 150 dinara za punu dnevnicu, 75 dinara za pola dnevnice. I to je kraj.
Kod mene je uvek bilo 1 plus 1 jednako 2. I mi to izbacimo na sajt da pojasnimo ljudima, jer su nas zvali, pitali, veliko nezadovoljstvo. Mi smo već u toku noći imali katastrofa koliko napada, konkretno, evo, nemam problem da kažem, od nezavisnog sindikata policije, sindikata srpske policije, gdje su oni javno objavili na svojim internet stranicama da imaju obećanje iz kabineta, obećanje ministra, da se to ne odnosi na policiju, znate. A nijednim drugim aktom nemamo, ni zakonom o policiji, da kaže dnevnice za policijske službenike će da budu toliko i toliko. I kažemo, nema dnevnice. Sretnu me posle par dana predstavnici tog sindikata i kažu, zašto, kaže, stvaraš ovaj, u javnost, dižeš tenzije, ono. Ja kažem, samo istinu iznosimo. Pa ćuti malo. Dok se malo zna spusti, prođe mjesec, dva dana, počne primanje ti dnevnice, znaš, ljudi se ohlade. Ja kažem, ne, mora da iznesemo ljudima istinu, ma koliko to teško bilo, koliko bolelo. Jer ja sam davno shvatio da živim u zemlji Srbije u kojoj samo dve stvari ne mogu da ti oproste. Da kažeš istinu i da budeš pošten. Kad će zakon o policiji konačno da bude usvojen? Pa ako slušamo ministra, on je do sad usvojen davno, a po našim informacijama tek početkom ili čak sredinom sljedeće godine. No, daj Bože, nikada ga ne usvoje u ovakvom obliku kao što su predložili. Mi smo pokušavali da alarmiramo i sindikate i predstavnike reprezentativnih sindikata, pogotovo nezavisnih sindikata policije, koji van svake logike ovaj, fantastično funkcioniše, jer evo, javno je ministar u Skupštini pohvalio da je to sindikat s kojim on dobro sarađuje. Hvala im, nemoj više da sarađuju, bar u mom imenu kao policijskog službenika ili bilo kog drugog, jer ta saradnja nas je dovela da mi bude budžet umanjen neki 20%, da nemam više dnevnicu, ja i moji kolege ili šta već. I pokušavali smo i preko nezavisnog sindikata policije, policijskog sindikata Srbije, sindikata srpske policije, da ne pričam već koliko puta smo upućivali ministru unutrašnjih poslova, ukazivali da određene članove zakona o policiji budućeg, najavljenog kako jeste, ne sme jednostavno zbog građana da proći, znate. Olako, policajcu tim novim zakonom visi malj nad glavom koji će svakog trenutka da ga ubije, znate. Da li ja sa tim maljem, sa tim teretom treba da izađem u intervenciju da zaštitim građane? Kada već nismo ništa uspjeli, kada smo saznali da je otišao na Savet Evrope, taj Evropsku komisiju, taj predlog zakona o policiji, mi smo naše obrazloženje, neki 10-15 stranica, preveli na engleski, na srpski jezik, i onda smo uputili svim ambasadama, članicama Evropske unije, pa smo uputili ambasadama Kine, Rusije, Amerike, uputili smo Savetu Evrope, Evropskoj komisiji, uputili smo našim ministarstvima, naravno tu smo dobili optužbe odmah da radimo protiv interesa Srbije. Ja radim protiv interesa Srbije, što kažem, gospodo, nemojte mi detetu uzimati parče hleba, nemojte, duša me boli. I ja radim protiv interesa Srbije. Treba da se stidi svako ko to kaže. Ili eventualno da nas nazove kriminalcima kao što nas nazivaju. Došli smo do kraja. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Aleksandar Stanković.